Zoran Živković, star 32 godine, zvani Fiškal, teško je ranjen 31. januara 2001. godine u centru Požarevca. Preminuo je 2. februara u bolnici. Zoran je likvidiran u klasičnoj sačekuši. On je parkirao svoj Mercedes kada su ubice u njega ispalile Rafal iz Heklera. 3 dana lekari su se borili za njegov život i nažalost 2. februara on je preminuo u bolnici. Zoran je sa svojim bratom Draganom u Požarevcu držao poker aparate. Oni su bili poznati po nadimku braća Fiškal. Bili su nedodirljivi u Požarevcu. Počeli su da se bave i poslom na ivici zakona. Vremenom su ušli u sukob sa zemunskim klanom i kako se nezvanično pretpostavlja, Dušan Spasović je poslao ubice na braću Fiškal. Braća Fiškal su bili osumnjičeni da su ubili Zorana Petrovića Šempu iz Požarevca, da su ga likvidirali u Sučinu. U tom ubistvu su im pomogli neki sučinci iz kriminalnog miljeja. Sud je vodio istragu godinu dana. Donešena je odluka da su braća Fiškal oslobođeni usled nedostatka dokaza. Vrlo brzo presudila im je mafija. Otac braće Fiškal govorio je da iza ubistva njegovih sinova verovatno stoji isti ubica koji je likvidirao Momira Gavrilovića. Isti je način likvidacije i isto oružje je korišćeno. Momir Gavrilović, pripadnik državne bezbednosti, likvidiran je 3. avgusta 2001. godine. Likvidacija Zorana Živkovića, zvanog Fiškal, ni posle 20 godina zvanično nije rešena.